šta ovaj mali radi tu? Mali, šta radiš ovdje, čuješ što te pitam? Biće da. Ma šta to radite? Hajde ti da spavaš. Mogao bi te mrak progutat. Koke, doveo se vam jebače. Ja, džuboks na leđima, mamu ti jebem. Razumijem? Majko. Ovo je bilo blizu. Šta je ba ovo kino, a?